Prvo ono što mora da ljudi znaju, to je da bi se subvencije isplatile, mora biti realan prihod u budžetu. No, on je nešto bio slabiji u proteklih mesec dana, mi smo naše kvote nanosili blagovremeno. U ovom momentu se recimo samo za 6.000 po hektaru na trezore naneto oko preko 2 milijarde dinara i čeka na isplatu. Imamo dobru koordinaciju sa kolegama iz trezora i ono što je bitno i što Vlada Srbije je sebi dala kao zadatak, ispunjava ga, poljoprivreda će biti prioritetno plaćanja shodno punjenju budžeta. Tako da očekujemo da će u narednom periodu ove isplate biti daleko brže i daleko efikasnije i da ćemo se vratiti na tempo koji smo imali na početku i vrlo brzo 10 milijardi koliko je isplaćeno, koliko je planirano za 6.000 hektara isplatiti u celosti.